Slavnićevo ponašanje prema vladi Crnogorki ne prestaje da šokira. Zvezdan Slavnić i Anđela Đurić su se raspravljali u hotelu Zadrugo kod njene ljubomore na Maju Marinković. Isto tako i ja mogu da kažem da sam dao previše. Ja ne mogu više da dam i doći ću do slobodi, desit će se nešto i pobeći ću tebe. Ti to radiš i svesno i nesvesno, tako će biti. Ne pretim ti, bitno ti je što je u WC-u Ana Ćurčić, sve ti je bitnije nego mi, rekao je Zvezdan. Ok, izvini, ja sam mislila da ti više nemaš komunikaciju sa njom. Maja ide po kući, potencira, rekla je Anđela. Misliš da ona to ne bi radila da ja gledam u plafon? Nikad joj nisam dao povod. Ako sam njoj dao povod, onda sam svakoj dao povod. Anita, kako sam pričao sa tobom? Onda sam po tome dao povod i tebi, rekao je Zvezdan. Mene Marko pitao da li znam i šta kažem na to kad ti imaš komunikaciju sa Majom, rekla je Anđela. Nenormalna si, pobeći ću od tebe, istako je Zvezdan i uputio je jezive pretnje zbog Maje. Moraš da mi se povinuješ.